Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. Specijalne akcije kao i porodice biramo tako što kontaktiramo socijalne službe svih opština u Srbiji. Prijava iz sela Mečkovac posebno nas je ganula. Građevinski poduhvat na prvi pogled bio je apsolutno nemoguć. Ova epizoda je dokaz i potvrda da gde postoji dobra volja i energija, privući će se okolnosti koje će nemoguće pretvoriti u moguće. Da imate pre svega školu. Da. Srce jedno. Dalje? Ja isto. Dobro, i ti da imate školu? Ja bih htjela da imamo teren i WC. Teren i WC, dobro, dalje? Pa da imamo igralište za nas i jednu malu biblioteku postavljamo. Osnovna škola se zove Osnovna škola Dositej Obradović i ima tri izdvojena odeljenja. U Mečkovcu, u Bresnici i u Moštanici. I Mečkovac, koliko dugo deca uče u ovakvim uslovima? Šest godina. Šest godina su u improvizovanoj učionici kontejnerskog tipa i naravno da je za to vreme stara škola svakako krenula sa ruiniranjem sve dublje i dublje onako tomo. Edita, sve je krenulo od vas. Vi ste ovdje došli pre par godina i kaže mi direktorka, zaljubili ste se prosto u ovaj razred. U stvari, ovo je nekoliko razreda zajedno u ovu decu i ovaj inicijativa čitava je krenula od vas. Pa jeste, da. Ja kad sam došla pre 3 godine ovdje nisam znala gdje dolazim, iako ja sam iz blizine. Znači, grad je blizu, ali nisam nikad bila ovdje. Tako da su me osvojila deca, roditelji, priroda, sve. Tako je. Sada... Bilo mi je žao da nemaju školu, mislim, uslovi su kakvi su takvi. Ja, mi smo se potrudili da izgleda prirodnije, lepše sve, ali lepo bi bilo da sada u ovom 21. veku imaju pravu školu. A imamo jednog prvaka, 5 učenika u 2. razredu, 1 je u 3. i 1 dečak u 4. On sada odlazi u 5. razred. I ovo što kažete, zadovoljstvo je raditi. U stvari, uslovi su i manje bitni su, ali za nas kao nastavnike veće je zadovoljstvo to da vidimo i da upoznamo decu koja su lepo vaspitana, željna znanja, jedva čekaju početak svakog časa, poslušni, fini, to je nekako iznad svega. Bez obzira gde dolaze i kad tako je. Jeste. Vi, Ivana, pamtite školu, ovde ste od 2002. Vi pamtite kad je ova škola radila? Da, ja sam radila i u ovoj staroj školi koja je sada srušena, koja ovako izgleda. Pa nisu ni tamo bili uslovi mnogo dobri. Znači, to je i tad baš bilo ruinirano, a sad već vidite kako plafoni su pali, krov je. Tako je bilo i više dece, a evo sada... Opet ćemo imati veći broj dece sljedeće godine. Da. I zbog toga je ova inicijativa predivna. Hvala vama. Hvala učiteljici što se potrudila. We'll be right back.
Dobro, lepo smo se okupili. Naša inicijativa obično krene zajedno sa prijevom, pa se uvek obratimo prvo lokalnoj samoupravi normalno. Zorice, vi ste nam tu desna ruka praktično. Tako je, hvala vama pre svega, hvala i učiteljici koji pokreće čitave ove inicijative. Naravno, lokalna samouprava je uvek tu da da punu podršku ovakvim vašim akcijama. Vi ste imali i ranije ulogu u našem gradu, tako da smo stvarno zahvali na tome što ste se ponovo odazvali pozivu ove škole koja je u hitnom postupku za sanaciju. Lokalna samouprava će pružiti maksimalnu podršku što god je potrebno. U ovom slučaju gradonačelnik je stupio u kontakt sa predstavnicima turske firme Tašjapi koji su danas sa nama i koji će biti zadrženi za glavne građevinske radove. Prema tome hvala i njima i svim našim partnerima koji će zajedno sa vama realizovati ovaj izuzetno značajan poduhvat. Hvala vam, Zorice. Još jednom, Emina, pre nego što te pitam šta ćete sve da radite, moram da pitam jel mi imamo sve potrebne papire što se tiče izrade projekta. Ko nam radi projekat? Javno preduzeće Urbanizam za izgradnju grada Vranja. Dobro, ti si otprilike dao ideju. Ja sam njima dao otprilike neku skicu, moje mišljenje otprilike kako bi to trebalo. Oni su to razradili, dodali su svoje ideje, imat ćemo jednu lepu terasu za nastavu u prirodi i sasvim bit će prikladno sa ostatkom dvorišta. Tako da, evo, razrađuje se projekat. Dobro. Do samih detalja i to je to. Jel ste imali neke probleme? Ne, nikakvih. Sve je u najboljem redu. E, sada da pitamo damu, Jugice, ti si se sigurno sve dogovorio sa njom, kako ćete krenuti da radite, kad i od čega ćete početi? Evo ovako, kao što ste rekli, nas je kontaktirao gradonačelnik Vranja, dobili smo poziv da učestvujemo u ovoj humanitarnoj akciji. Budući da već u gradu Vranju naša firma Tašjapi gradi stanove za pripadnike vojske i bezbednosti, tako da nam je ovaj poziv, mogu vam reći, došao u pravo vreme. Tu smo na lokalu, možemo da priskučimo u pomoć. Dogovorili smo se, naš šef gradilišta, gospodin Ahmed, se dogovorio sa Jugoslavom što se tiče svih radova. Peđa, da li ste vi u kontaktu sa javno-komunalnim preduzećem? Mi, Jugice, moramo, kada čovek bude radio, mnoge čvorove ovde, da se dovede voda do škole, ali tako? Moje radovi kreću posle kad završe gospoda sa krovovima. Ja krećem sa kanalizacijom, s javno-komunalno preduzeće će dogovoriti sa njima da dovedu vodu, da iskopaju kanalizaciju, bilo kog da kopa, da postavimo kanalizaciju i drugu fazu pred kraju, kad treba da se ugradi sanitarija i ostatak. Pretpostavljam, ovo betoniramo. Da. Sređujemo. To kontejner se sklanja. Naravno. Znači, imamo širinu sa dvorišta, betoniranje i... Dobro. U dogovoru sa kolegama, sa Jugom, nekako smo došli do ideje da je najbolje za ovu školu da jedan deo škole srušimo. Dobro. To je ovo ispred nas, pretpostavljam. Jer on je u jako lošem stanju. To jest, zidovi su u lošem stanju, temelji u lošem stanju. Ona možda izgleda bolje od ove koje zadržavamo, ali generalno statički, građevinski je mnogo lošija. Vi ste tu nešto jako lepo zamislili. Da, umesto te učionice, umesto dela, smo zamislili jedan trem na ukom ispod koga će se odvijati nastava na otvorenom i druge neke aktivnosti učenika u letnjem periodu, ali i u jeseni, i u proleći, i u kišovitim danima. Tako divno. Da, jedan divan kutak smo tu osmislili i koji će, pored toga što će doprineti funkciji, doprineti stabilnosti ovog objekta, jer će da zadrži neku pravouglanu formu. Odlično. I idemo dalje. Sređujemo stepenice. Stepenice, pravimo rampu. Rampu, normalno, i ulazimo unutra. Ulazimo malo pre nego što je sad. Znači, ovdje će da formiramo vrata ulazna. Dobro. Da bi dobili vetrobran, jer moramo da imamo i vetrobran i ulazni vrat. Učionica se ulazi odavde? Odavde, jer ovo je centralni deo škole, da kažemo školski hol. Dobro. Znači, tamo ulazimo u učionicu. Ovde pravimo opet nova vrata. Ulazimo u obdanište. Dobro. Ovde skidamo vrata, produžavamo hodnik i tamo nam je sanitarni čvor. I ovde nam je prostorija za učitelje, znači zbornica neka. I ovo rušimo, da. Dobro. Jugo, ja da te ne pitam, podovizi, mislim, to se sve izliva pre nego što mi dođemo. Sve novo, da. Dobro. E sad, kako su mi rekli Mikan i Dule, ovo zatvaramo. Jeste. Tu ostavljamo prozor. Tu ostaje prozor. A ovo? To zatvaramo skroz. To zatvaramo jer smo otvorili tamo. I otvorili smo tamo. I tu nam je obdanište. Obdanište. E, sad, Peđice, izvolite da nastupite u mokri čvor. Boga, mi ćete imati posla, ali ovde ćemo da napravimo toalet za
učenike i za nas. I za nastavnice, je li tako? Skoro dva meseca trajali su pripremni radovi na gradilištu u Mečkovcu. Trebalo je pripremiti prilaz školi kako bi pre svega i kamioni i mikseri sa betonom mogli da priđu gradilištu. Sklonjen je kontejner u kome su deca imala nastavu, kao i poljski WC. Izravnat je teren ispred škole, srušen rizični deo škole koji je bio sklon padu. Izlivena je masivna betonska ploča, odrađena drvena krovna konstrukcija, izolacija sa mineralnom vunom. Obezbeđeni su svi unutrašnji temelji u prostorijama. Urađena je i kanalizacija za buduće kupatilo i za kuhinu. Monteri kompanije Sunce Marinković postavljali su spoljašnju i unutrašnju stolariju u nekoliko navrata tokom pripremnih radova, usklađujući svoj posao sa majstorima kompanije Tašjapi. Zahvaljujući novim prozorima i vratima, biće mnogo lakše u toku zimskog perioda ugrejati školu. Kompanija Sunce Marinković je za obe škole na kraju ove osme sezone dala višestruko veći broj unutrašnjih prozora i vrata. Imamo veliku sreću da naši partneri prate i da podržavaju naše ideje i akcije. Dobro, bili su veliki pripremni radovi, sve vidim, sve znam, sve ću da vas pitam kako budemo odmicali kroz školu. Ovde je ulaz, je li tako? Ovde je ulaz sa vetrobranom, znači imamo glavna vrata, druga vrata i imamo neki nadzor ulaza prosto. Ulazimo u školu. Dobro. E, dobro, ovde je ogromna promena, normalno. Momci, kako ste mi? Nikad bolje. Nikad bolje, hvala Bogu. Plafon nov, to vidim, hvala Bogu, i krov, generalno, sve. Sve novo, da. Sve je novo, novi zidovi i pod je nov. U suštini, škola promenila je opis skroz i bit će stvarno jedna savremena škola, što bi rekla. Ima baš ono, radimo sve po propisima da bi mogli sutra da je primimo u rad. Normalno. Da dobijemo sve dozvole i da se pripremimo za školsku godinu. I moja ideja je bila da napravimo neku, da kažemo, malo funkcionalni učionicu. Tako da ćemo imati jedan deo sa klasičnim klupama, tablom, katedrom, a opet taj zadnji deo učionice ja sam predvidio da budu sa nekim policama, nekom improvizovanom bibliotekom. Dobro, dobijemo 500 knjiga od RTS-a. Dobijemo 500 knjiga, imat ćemo TV i imat ćemo jedan sto koji sam naručio čisto za neki rad zajednički, za pravljenje nekih stvari, vjerojatno likovnog ili nečeg sličnog. Ko su nama sve momci ovde koji rade? Naši, pored naših? Pa, pored naših imamo momke koji nam rade u fasadu, oni rade do pet i odu. Dobro. Imamo momke koji rade gips i Armstrong plafone, to nam je ovaj drugar. Dobro. I njegova ekipa. Dobro. Imamo keramičare koji rade kupatilo. Dobro. I to je to što se tiče. I imamo Turke koji su. Pod izvođače Turke. Dobro. Ovde smo probili vrata. Šta će ovde da bude? Ovde ništa. Ovde ništa. To je preč. A, to je ono što smo... Da. To je ono. Opet da bi oni bili bliže učenice, možda bi koristili u nekim aktivnostima i učionicu, pošto je ona dosta veća. Ali ovde je klasično, da kažemo, to prečkolsko. Dobro. I ovde ništa. Podovi, plafoni, sve. Sve je novo. Sve je novo. I ovo smo zatvorili, je li tako? Da, da, da. Ovde je zatvoreno. Tu je bio ulaz za ono. I srušili smo ono tamo. I srušili smo ono, da. A šta će ovde da bude? Ovde će da bude kancelarija za učitelja. Aha, kao zborničica. Kao zborničica, znači sa dva radna mesta, čajna kuhinja, police. I ovde nam je u stvari sad najveća promena. Onu prostoriju koja je opet bila ista kao i sve ostale, podelili smo na pola i tu su nam dva mokra čvora, muški i ženski. Ja ne mogu ni da se setim šta je bilo ovde. Bila je jedna soba, samo prostorija. Znači, nismo imali zid pregradni, ništa. Samo smo imali tamo jedan prozor i to je to. Oni su ovde ovo koristili kao odlaganje. Znači, ovde pravimo kupatilo. Ovde pravimo WC, da. Mesto onog poljskog koji je na polju i ovde, je li tako? Da. Srećan rad. Kako ste? Vredni, hvala Bogu. Da, to su, stvarno su vredni momci, mogu da ih pohvalim. Imaju Boga mi posla. Jedni od najvrednijih ovde, iskreno rečeno.
Dobro, fasadere imamo, znači, od sutra ujutru, rano ujutru oni nastavljaju da rade. Da. Krov se završava. Krov, mogu da pohvalim i te momke gore, oni su stvarno vredni. Juče su počeli krov. Evo, danas, eventualno sutra ga završavaju. Znači, stvarno rade i oluke i lim na krovu. Baš rade ono kako, brzo, baš brzo. Kako si? Dobro, evo, radno. Kako ste vi? Radno, evo, zabrinuto. Pa ne, biće sve u najboljem redu, nemojte ništa da brinete. Juga već zna da kada nešto dogovorimo, biće sve u redu, nemojte da brinete. Rokovi će biti ispoštovani, to sigurno. Ajde da vidimo šta nam je plan za sutra ujutru. Sutra će da bude, ja kažem, malo gužve na gradilišta, ali ćemo da se snađemo, koji uvek. Sutra nam je plan, Ahmet će ujutru da pošalje njegove momke da očiste, što pre se tiče da drva ovaj materijal, i ostalog. Da, višak. I ili imamo mehanizaciju. Pa, imamo, GCB ćemo mi poslati sa gradilišta, da. Super. Dobro. GCB stiže sutra, rano ujutru u 8 sati, znači dobro. Četvoro naših radnika, pokupit će sve, ovaj šut, drvenu građu koja je ostala i dobro. Krećemo sa oplatom za betoniranje. Ovog prednjeg dela, rampe i stepeništa. Kompanija Minoti u ovoj epizodi obezbeđuje veliku količinu keramičkih pločica za ulaz u školu i za dva mokra čvora. S obzirom da su deca do sada, kao i učiteljice, koristili poljski WC, toaleti u školi predstavljaće ozbiljnu promenu u njihovom školovanju. Takođe, od jedne prostorije pravimo i kuhinju za nastavnice koja će im služiti kao zbornica. I za nju naš Minoti obezbeđuje keramiku. Prvi put gledam kako se skide točak na mnogo. Jel' se da je stvarno? Za nas je prostor. Za vas je prostor, za... Pa šta ćete da radite sad? Ništa nisam smela da vas pitam, mogu samo da zamislim koliko ste se iznervirali. Ti pogotovo. A šta da radiš? To je život. Šta sad? Pa nešto mora da ima ovo. Pa ne, nezgodno je ovo. Čekajte, sad skidate točak. Skidamo točak, ujutro dolazimo, nema šta. Jugice, kao što vidiš, haos. Dobro, dobro, sredit ćemo taj haos. A ćeš da nam pomogneš, molim te, Jugice. Molim. Došao nam je Zoran. Zoran. Što on je, kako si, ja sam Juga. Dobro. Poslao ga Vlada i Sunca. Da. Super. Naš spas. Čovek treba da naš spas u ovom trenutku. Drugari, ovako, imamo nešto je namontirano na stolariju od ranije. Dobro. Ali pošto je bila ploča pa nisu mogli od podipirača i ostalo, vrata su nam uglavnom ostala nenamontirana. Znači, treba nam ulazna vrata, to nam je nešto kao hitno da bi mogli da završimo stolariju. U redu. I sva ostala sobna vrata. Sobna vrata, to isto danas ili? Sve danas. Ne, da, kod nas sutra ne postoji. Rešit ćemo, nije problem. Dobar dan. Dobar kako dan. Ste? Dobro me našli. Dobro me vi našli, tačno. I dobro ja vas našao. Ćao. Dobro. Kako ste? Jeste nam i vi pomoći? Ajte, molim vas. Jel imate rukavice opremu i to? Treba da nam se čisti dvorište. Imamo dvojicu komšija koji nam pomažu da ovo raščistimo. I vi ste ovde i da krenemo. Šuta ima, kako da vam kažem, za izvoz. Mogu da... Eto. Obogatila bi se.
Ajte, momci. Pa jeste stvarno. Ćao, hvala vam. Vi bez rukavica, oni sa rukavica. Pa ja pitam ovako. Mi smo danas tako nagovacili sa supruga pozdrav. Joj, hvala vam. Biće za... Hvala vam. A vi se menjate, ko će da bude domaći? Prepodne, jedan popodne i tako da... E, pa super. E, hvala vam mnogo. Možemo ovde to da postavimo? Može, može. Može. Hvala vam. First of all, thank you for coming, and thank you for being here with us. I know that you saved all of us, especially Juga, with all your workers. Stvarno. Šta nam je plan? Ajde, pričajte mi, pošto smo se mi organizovali da samo raščistimo. What is the plan for today? What will do today? For today we will finish the limb for roof, and after that we will continue for gips and work. And in here, the landscape for the beton and for the another roof will come, a little terrace we will design here and continue the facade work. And after that, everything will be ready on Friday, I wish. Oni stvarno završavaju petak. Mi ćemo danas ovo sve da raščistimo, krenuli smo, hvala Bogu. Danas će se postaviti i oplata za betoniranje, to smo rekli, to će sigurno biti. Naši majstori su već tu negde, samo čekaju da se teren sredi. Tako da će to sigurno biti i beton dolazi večeras. Evo, Slavoljub može to da potvrdi, on je organizovao beton. Dobro. Znači, danas ćemo izdati ove temeljne grede za nastrešnicu, gde će biti oslonjene stope čelične i postaviti se čelična konstrukcija za nastrešnicu. Potom će biti izbetoniran deo rampe, platova i ostalo. Deki, kako napredujete ti, kolega? Dobro, trudimo se, evo. Da se snalazite između nas svih. U roku. Pa dobro, puno je ljudi, majstora, ali uspećemo na kraju da završimo sve to. Šta ti radiš sad? Trenutno vezujem glavni dovodni kabel do KPK ormara. Će da bude glavno napajanje za ovaj objekat. Dobre. Odatle ide do spratne table i onda po učionicama smo već odradili instalaciju. Dobro. Tako da u roku stižemo da završimo naš deo posla. Kad će vaš deo posla da bude gotov? Vi ste nam zaduženi za struju kompletno u pa ovako, danas završavamo grubu instalaciju, sutra bi već počela fina galanterija, rasveta. Dobro. I ostalo. Nemate neki problem? Nema, hvala Bogu. Super. Hvala Bogu, deki, barem sa tobom i kolegom, da nemamo ama baš nikakav problem. Trudimo se da nema problema. A se snalazite malo u ovom šuku, ovo ćemo pa, danas sve da raščistimo. Dobro. Koliko budemo mogli. Kaži mi, šta su ovo ovde napravili? Tu su napravili trotoar. Dobro. Sa rigolom da svedu vodu tamo da odnesu i ovamo. Aha, znači, pola-pola da podele vodu. Dobro. I ovde su odlučili, sad moram da ti kažem, jest da smo pričali, ali njihovi inženjeri, ja i Aleksandra, smo se dogovorili da zbog dimenzija budemo sa terenom gore. Ovde da im bude do ovde, 2,5 metra od stuba je u letnju učionici i onda dobijemo baš dosta mesta za teren. Jer bit će odavde negde, odavde, do kraja. Tu da bude nacrtnica, da tu budu kao nešto što smo pričali, dobro. Da, letnju učionica. Dobro. I odavde na tamo je basket. Ovde dobro, ćemo... ovde tri stepenika, rampa. Rampa na dole, gornje dvorište će da im biti sve u betonu. A dole ako stižemo nešto... Znači kao dvorište betonsko, teren letnje učionice. Slavče, danas vaš dan da pravite klopu. Jeste. Mnogo ste nam lepo spremili. Uživamo svaki dan s vama ovde. Lepo. Divno je selo i divne su komšije. I mi uživamo s vama isto. Mnogo vi ste divni. Ja i vaše serije, serijal ceo koji baš da ne mogu da gledam, inače gledam uvek. Uvek. Hvala mnogo. A svaki dan me pitate... Uvek pohvalim vaše ponašanje. Uvek. E, hvala lepo. A uvek me pitate svaki dan, jel si naučila malo vranjonski? Na šta mislite?
Naprimer, ajde, kažite mi neki izraz. Naprimer, ono, da li znate šta, da mi prevedete nešto, da, da li bi znali. Kačija se brubinjak na prasku i pod na eukal. Znam. Ajde da vidim. Penje se mrav na breskvu. I? I pada u blato. E, naučili ste ipak, neko vas je premio. Znam malo makedonski. Ne. Znam malo makedonski. Ajde, nešto da, drugo. A čekajte, koji je to dijalekt? Jel vi svi pričate suštinski na takav način ili ne? Ne. Ja sam pričala do detinjstva dok nisam krenula u školu. Kad sam krenula u školu, onda sam prestala, izbacila sam to sve. Tako da sad teže se snalazim. Neke reči ja ne mogu da prevedem, da a ne, se setite. Vama da kažem, se setim, ne mogu. A ko priča tako, da... vranjanski, recimo, stari? Pa većinom ljudi koji su sa sela, koji nisu došli u gradu da žive, većinom tako pričaju i, i njima je ponos tako da pričaju. Pa normalno, njihovo nareče. Da, to je tako, pa za njih normalno, sasvim normalno. Obično to, to se i Pirot, Niš, znači mi smo taj dijalekt sličan, imamo svi. Jeste, tako, boga mi svi Pirot pričamo. Malo vuče na, rekli bi ljudi bugarski, ali nije, bugarski. To je šopski, da, to neko nareče, znači, a vransko mi, je posebno stvarno. Vransko, mi smo unakazili Vuka Karadžića Baško. Jadan, šta bi rekao, šta vam je bro, odakle ste, s koje planete ste dopli? Sigurno. Jugice, stolarija je gotova? Gotovo, ostali su nam samo paneli kad se završi keramika da možemo da pregradimo umivonik i WC. Ovamo dobro, ovde je gotovo problem. Sve smo. Da, mnogo mi se sviđa boja. Da. Boja slonova umerena. Slonova kost, svetla, da. Super, neutralna, neverovatna. Da. I ovde je plafon gotov. Jeste. E sad, taj plafon ćemo da imamo... Svuda, u celoj školi. U celoj školi. Da. Super. Ovde su srli i ivčoni. Ima još malo što išpirgaju da isilikoniraju ivice i oni kreću u farbanje. Ovdje idemo, svi zidovi su nam različiti pa ćemo malo više da se zabavljamo. E, a kaži mi samo kakvu vrstu podova ćemo da stavljamo? Laminat, ovdje ćemo odavde, znači u mokrim čvorovima će da bude sve keramika. Sve keramika. A ovam ostalo će laminat. Sve laminat. Da. Ovdje... Ovdje evo momci rade, oni će to u toku dana da završi to kupatilo. Aha. Ovi momci iz opštine, jel? Da, vredni su, tako da će da završi to. Deca nisu imala fizkulturnu salu, nemamo mogućnost da napravimo fizkulturnu salu, ali između ostalog i to će da bude jedan zapravo teren za celo selo. Znate kako je to? Svi će da se okupljaju ovde. Tako je. Ovde će biti mesto okupljeno za celo selo i za svu decu. I ne samo za decu, nego i za meštane. I oni će da dolaze da gledaju svoju decu. Tačno. Ono što je vrlo važno, gradonačelnik će da nam pomogne, naravno, oko čitavog projekta i upotrebne dozvole da deca normalno krenu od 1. septembra. Ovde u školu i u prečkolsku. Moramo da završimo do 1. septembra da bude sve papirološki proceduralno rešeno. Da, i da krene da dobije upotrebnu dozvolu da deca imaju da krenu u školu koja je bezbedna pre svega. Jeste, gradonačelniče, pre svega hvala. Ovo je jedna simbioza uspešnog rada. Svima nam je mnogo teško, jer je ovo i za nas do sada, Juga i ja smo pričali, najzahtevniji građanski projekat. Najveći projekat koji je naša ekipa radila. Pa meni je drago da ste vi kao produkcija prihvatili naš predlog. Mi bismo morali kao lokalna samouprava da rešavamo taj problem, ali sa vama, sa vašom voljom i sa svim tim entuzijazmom koji imate, zaista je mnogo lakše. Trenutno radimo nivelaciju terena pre betonaže. Dobro. Ovo je optička sprava za precizno nivelisanje, kako bi odredili tačne kote. Odredili smo jednu
visinu koja nam je kao, da kažemo, uzorna. Dobro. I sada ćemo na nekoliko mesta postaviti ove lenjer i zajedno sa ovom spravom, znači, odrediti visinu terena. Znači, sutra šalovanje za rampu. Da, i rampa, betoniranje. Rampa, stepenice i betoniranje ovog ovde. E, dobro. Dokle stigo ovaj? Iskopo je za kanalizaciju, sad nastavlja ovamo za vodu. Dokle će onda kopa čovek? Do bunara. Do bunara tamo. Do bunara? Da. Dobro. A fasada? Fasada pripremili. Danas su malo se uozbiljili, da kažem, da. Tako da su pripremili... Celu školu sutra će da je ofarbaju i fasada je sutra gotova. Grad Vranje je centar Pčinjskog okruga koji se nalazi na jugu naše zemlje. Ovaj kraj karakteriše čuveni vranjski govor koji u svojim književnim delima najbolje opisivao Bora Stanković. Vranjanci su poznati po muzici i izvođačima koji pevaju na karakterističan način, čuveni su po trubačkim orkestrima, čočeku, narodnoj igri, narodnoj nošnji na čiji izgled je uticalo ropstvo pod Osmanjanskom državom. A Vranjance je u ranije vreme karakterisao i veliki smisao za humor i međusobno davanje nadimaka. Iz srca i zato su sačuvane. A sve što je istinsko, sačuvat će se. Pošto imaš najdivnijeg učitelja na svetu, Čika Cobeta, koji zna toliko vranskih pesama, ili možemo otprilike da kažemo koliko ih ima, Cobe? A da vam kažem, ima dosta, dosta tih vranskih pesama izvornih, a za to je najzaslužnija pokojna Stana Karaminka. Uh-huh. Ona je toliko pesama postavila za sebe, da je jednom priliku kad sam ja bio mlad, tu možda 20-ta godina, bio sam kod nje da mi pokaže, da me nauči. I ona meni ovako kaže, ajde, sine, ti imaš li magnetofon? Daj da ga snimemo, kaže, će umrem, grdne pesme u grob će donesi. Tako da, nažalost, odoše mnoge pesme sa njom. Ali mnogo smo pesama i se čuvali od zavora. Šta karakteriše vransku pesmu po tebi? Vransku pesmu karakteriše Sevdah, Merak i Dert. Aha. Ona budi najdublja osjećanja u čoveku. I moraš ti prvo da je osjećaš da bi mogla da je izneseš. Ne da može je doživim da i da tako je osjetim da bi mogla da je interpretiram. Ne može pevač da se školuje i kvalitetno da peva ako nema izvorne pesme. Bez izvorne muzike ne može. A Vranje upravo ima taj dobar dah, dušu, srce, kaže kako peva iz duše i srca po Vranju, ne može duše da se peva.
ženska nošnja se sastoji od libade, može i tokica na glavi, duge suknje, bele svilene košulje ili pamučne. Oko struka ide tkanica, eventualno pafta, kako se zva onaj zlatni, da ako ste videli zlatne velike šnale, na nogama nanule ili cipele duboke u zimskom periodu, i to je. Meni naravno onda pada na pamet Milena Dravić u zoni Zamfirove, baš da. Baš tako, Milena Dravić je pravi prezent gradske ove nošnje koja se, koja je prava. Vranje predstavlja centar Pčinjskog. Da, okruga. Regiona, da. Tako je, da. I ono što sada ovde ste nam pokazali jesu pčinjske čarape, koje su izuzetno teške za izradu. To su dvopređene, vrlo šarene čarape. Ove su ženske, ovo su muške čarape, jako teške za izradu, ali eto, ima žena koja i dalje rade. Od vune su, mada mogu se raditi od neke mešavine, ali moja preporuka je da se rade od vune. I još ste nam nešto ovde pokazali što je vrlo teško za izradu. Ovo je takozvani satnik, to je deo muškog nakita, datira sa Kosova, vrlo smo blizu. Tako je. Satnik ili ćustek, ovde se metao sat, ovo je deo muške, tako da ima muške nošnje, to se tako nosi. Ovo je u folkloru, ovde se metao sat nekada i to je to. Nešto, toliko mi je drago da možemo u ovoj sezoni da učestvujemo u dve posebne akcije, evo nas u drugoj. Hvala vam, obradovat ćete decu iz sela Mečkovac u Vranju. Hvala vama, Tamara. Zaista mi je veliko zadovoljstvo što smo doneli zajedničku odluku da Mališanovu osnovnu školu u Mečkovcu obradujemo jednim mini sportskim terenom koji oni do sada nisu imali i gde će deca moći da pored školskih aktivnosti upražnjavaju sport i da se igraju, a pre svega zabavljaju. Tako je, zahvaljujući novcu ćemo to obezbediti. Tako je. Meni je veliko zadovoljstvo da ispred naše banke dodelim vama ovaj ček, a siguran sam da ćete ovo iskoristiti na pravi način i usrećiti Mališane osnovne škole u Mečkovcu. Hvala vam mnogo, a naučit ćemo ih i šta znači zber, odnosno štedeti. Hvala vam mnogo, hvala i na poklonim ovim dodatnim. Mi smo spremili dodatne poklone za Mališane, ponesite sve i pozdravite decu. Hoću, hvala lepo. Hvala vama. Čekajte, deki, Dragane, ajde da mi objasnite. Ovo je sad dodatno uzemljenje. Da, da. Vršimo polaganje. Uzemljenje je ovde, jel tako? Trake. To je vertikalni spust. Dobro. Za uzemljenje krova. Dobro. Imamo 4 vertikalna spusta. Dobro. A dokle ide ono? To pravimo prsten oko celog objekta. Prsten oko celog objekta. I ovde ide u zemlju, tako? I onda na svaki kraj pobijamo sondu. Dobro. Metar i po, po dva, koliko bude dozvolilo zemljište. A ubre, dobro. Sad ste nam zatrpali ovaj lepo kanal. Sad, da možda funkcioniše mikser da ulazi. Jest, jer će sada nam stigne beton, pa da vi možete da nam odete, pa eventualno se vratite popodne, kada više manje bude dosta stvari gotovo. Znate šta? Doći će, komunalci će malo da nam ovo počiste još kako treba, počistit će ovo ovde još i sa strane šta imamo, sklonit ćemo sav onaj materijal, to nam nije problem. Nego da ako treba još malo se počisti oko škole, javit ćemo vam u svakom slučaju. Nema problema. Kako nam je krenula nedelja, nismo loši. Odlični. Odlični smo. Iako je prvo mikser u vašem kolegi pukla guma. E sad, hoćete vi prvo da se vi ispraznite pa da idete da mu pomažete? Možda. Dobro. Samo da ja još jednom proverim sa majstorima da li je sve spremno za izlivanje betona i koji će deo sada izliti. Jeste, i da pomerimo sada da ovu ruku što... Da. Dizalicu, da. To će biti gotovo za 10 minuta, sigurno. Vidite, samo da vam kažem, to kad su žene ovako, onekad to će sve da bude, sad ćemo mi jedan kamion, to da su muškarci, to je bilo apa.
sad ćemo da vidimo. Ne, ne, ja sam da, zamolila da, ide. Da sve ovo u jedan kamion, kažu, pa malo je mnogo. Svega je mnogo u životu, ali mi ovo moramo u jedan moramo kamion. Moramo da pomerimo, da. Rašipe, ovde momci završavaju plafon, koliko vidim, vi ste gotovi sa podom. Kad ćete da fugujete? Ovo je već fugirano, završeno. U, odlično, nisam videla. Sad smo počeli ovu drugu da fugiramo. Dobro. Samo nam je ostalo malo kasnije, pod ćemo da postavimo. I samo za sutra će da ostane... Da se fuguje pod? Da, samo to je to. Dobro. Kako vi napredujete? Odlično, super. Dve trećine učionice, dve kancelarije završene. Uf, još malo. I ova učionica o, praktično ovo, da, učionica. Ovo učionica, lajsne. Dobro. Na desetak kilometara od Vranja nalazi se čuvena Vranjska banja. Osim lekovite vode, Vranjska banja poznata je i po izuzetnim klimatskim uslovima. Nadomak lečilišta nalazi se Veliki Pešter i planina Besna Kobila. Vranjska banja je pre svega jedna od najtoplijih banja u Evropi. Zasigurno zbog temperature od 96 do 111 stepeni lekovite vode koju mi koristimo u specijalnoj bolnici i na nekim bušotinama dubinskim gde je čak 135 stepeni dostigla ta temperatura. Radi se o lekovitoj termomineralnoj vodi koja je prebogata mineralima, koja je izuzetna što se tiče lečenja reumatizma pre svega i neurološka oboljenja. I voda je izuzetna, daje neverovatne rezultate kod neuroloških oboljenja stanja posle šlogova. Vidjet ćemo kraljevsku kadu, kraljičinu kadu. Da. Znači, istorijat je ovde vrlo umešan. Interesantno da od svih ovih vladara koji su nas posjećivali, interesantan je kralj Petar, koji je imao reumatske probleme. On se ovde lečio. Bukvalno je po njegovim memoarima se vidi da je ovde boravio po više meseci u Vranjskoj banji, praktično ovde živeo. Nešto pre njega su u Vranjskoj banji pokušala da izleči sterilitet jer nije bilo vremena. 902. godine je kraljica Draga Obrenović, odnosno Mašin. Ona se posle posete Vranjskoj banji nekoliko puta lečila kod nas, međutim znate da se 903. ovaj nemili događaj dogodio, tako da nikad nećemo znati da li ova banja mogla da joj pomogne. Ono što je najznačajnije za Vranje jesu pite, kada govorimo o gastronomiji, jel' tako? Najpoznatija pita je samsa. Tako je. Da. Jel' tako? Kako da prepoznam samsu? Ima jogurt. Da. Uglavnom. Kiselo mleko. Preliv, odnosno kiselo mleko. I to je umeće vranjskih žena da od ništa naprave nešto. Tako je. Prazna pita, prazna pita sa kiselim mlekom, vrlo ukusna i belim lukom. Ovo nam je sa... Spanačem, sa spanačem, sirom i jajima, da, to je lisnata pogača. Lisnata pogača. Ovo su sve zapravo sukane pite. Sa sukaljkom se pravi svaka kora. Normalno. Sukane, ali različitog oblika, vidite. Samo se na različit način uvijaju. Umeće domaćice, ali fazan je da se zaliju sa kiselom mlekom i ovim belim lukom. I belim lukom. Imamo sreću da smo u Vranjskoj banji baš danas kada je etnofest u pitanju. I možemo da vidimo tradicionalne recepte osnovnih, ajde da kažem, najpoznatijih kulinarskih specijaliteta Vranja, pita i junećih repova, tako? Tako je. Evo, ovo je prva godina kako se obeležava manifestacija Tradicionalni ukusi juga. Ideja je bila da pokrenemo ovu manifestaciju sa ciljem da promovišemo malo to jelo koje je nekada u istoriji jako često pripremano na ovim prostorima, to je taj gulaš od junećeg repa. Priznaćete da to nije jelo koje možemo često da nađemo na u svakodnevnoj ishrani. Zato smo mi želeli da pokrenemo ovu manifestaciju na naše veliko oduševljenje, neverovatan je broj prijavljenih učesnika koji su kao da su jedva dočekali da
ovako nešto bude organizovano kako bi svoje kulinarsko umeće pokazali ovako pred svima, a nešto kasnije i da svi mi koji smo u funkciji posmatrača imamo priliku da uživamo u ovakvim specijalitetima. Lazo, kažu da je najčuvenije jelo vranja gulaš od junećih repova. Stari recept. Jesu, stari recept je to. Tradicija, evo i sad se vidi da se poštite. Kako se priprema meso? Ja recimo što ih spremam, uzmem i propržim u brašnu valjam. Dobro. Onda ih propržim na masnoći da bi brašno ipak dobilo malo i boju i ukus i meso i tako. I onda počne sa ovo malo kuvanje. Stavljamo u kotlić crni luk, pretpostavljam. Da, crni luk, šargarepu, paradajz sveži, paradajz pire malo, bibera, poškanat. Dobro, sve to, tako. Se proprži. Proprži se i dodamo ove repove. Repove. Prilija se vodom i to krčka. I to se dugo krčka. Dugo, dugo krčka. Meso je gotovo kad se podigne kost da se odvaja, da otpada. Dunav osiguranje nastavlja tradiciju dobročinstva u Srbiji. U godini u kojoj obeležavamo 45 godina od poslovanja pod imenom Dunav osiguranje, mi pomažemo rekonstrukciju nekoliko seoskih škola u Srbiji. Cilj nam je bio da obezbedimo bolje uslove za decu, za đake koji počinju svoje osnovno obrazovanje i ove godine smo obezbedili uslove za negde oko 170 dece koji će imati bolje uslove u školovanju. Namera nam je da podržimo razvoj sela, svi znamo da bez dece nema ni razvoja sela, ni budućnosti bez dece i znanja. Tako je. Da kažem još samo to da je za nas uvek koji 45 godina poslovanja bila obaveza da deo svog profita koji ostvarimo u društvenoj zajednici, vratimo društvenoj zajednici i naša namera je da nastavimo saradnju s vama i u sledećim vašim velikim projektima, da učestvujemo u onim društveno odgovornim projektima koji imaju naglašenu socijalnu dimenziju, naglašenu humanu dimenziju, to projekti koje vi vodite imaju. I pomogli ste nam ove godine, obnovili smo školu u Pirotu, evo sada i u Vranju, ali vi ste obnovili još jednu osnovnu školu u Beogradu. Jeste, mi smo pomogli i obnovi još jedne škole u Beogradu, koja je škola za decu specijalnim potrebama. Već se saradnjujemo dve ili tri godine sa tom školom. Ove godine smo hteli, kažem, baš povodom obeležavanja 45 godina da produžimo tu saradnju i dali smo određena sredstva za obnovu i to te škole. Mi se trudimo da onima koji su neugroženi, onima gde su ozbiljne velike nevolje, gde je zdravlje ugroženo, da budemo tu prisutni i da pružimo podršku u skladu sa našim mogućnostima. To je baš lepo. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Kompanija Forma Ideale obezbedila nam je nameštaj za unutrašnjost škole. Pomoću njihovog asortimana opremamo zbornicu i kuhinju za nastavnice, prostoriju za obdanište i učionicu za đake. Takođe, iz ove kompanije, Aleksandar je sa njihovim timom osmislio i nameštaj za dvorište, kada bude vreme dozvoljavalo da deca mogu da imaju nastavu i u prirodi, odnosno u dvorištu škole. Sve polako dolazi na svoje mesto i škola izgleda kao jedna od najmodernijih u tom kraju. Ostali su samo paneli, ili tako? Paneli, vrata, neke sitnice, ali se to vrlo brzo rešava, tako da je ovo pri kraju. Odlično. Prelazimo u drugu prostoriju, koja će isto u toku dana biti gotova. Odlično. Radovi idu super, ne, bez ikakvih problema. To je odlično, to. Odlično. I ostaju nam još sanitarije posle Gogija. Čekali smo da dođeš, pošto si nam ti između ostalog i glavni slikar. Znaš kako te menjala Aleksandra? Je, to sam kako čuva, drži to gradilište Aleksandra iz Best Boss? No, Ahmed is the Best Boss. Aleksandar, to je isto. Jeste. Šta nam je sada ideja? Imamo mnogo belih zidova. S obzirom da uvek pred kraj radova volimo da slikamo. Da. Ahmed ima divnu ideju. I mi smo nešto između nas pričale, pa da se konsultujemo s tobom. Dobro. Can you show him those old pictures? On je čovek slikao stare crteže, dece koje su nekada to tako
Uglavnom su, kao što vidiš, pčelice neke. Da, pčelice. To je bilo baš ovde, na ovom mestu. Jest. Da. And you would like to draw them again? Yes, this is very important for me, also for children, because before the renovation and before the construction jobs, we noticed these pictures, and it will be good. And also it will be very perfect for, like a gift to the children. I think we can try this with a good painter. We can organize after everything is finished. We can organize with director. Somebody can come and draw the same pictures, but it will be same and same places, same pictures. Very nice idea. Jel se slažeš? To je sasvim super ideja. Znači da ih ipak i on da. Lepo kaže, deca koja su nekada da htela da ulepšaju onakvu školu. Da sad bude u boji, ili pošto su bili mahom linearni crteži i crno-bele, moj predlog je da stavimo da bude sa bojom. Tako i je. U ovom ovde delu, isto predlog, sad ćemo da vidimo da li ćemo se složiti, da u donjem delu oslikamo malo više, pa gore da ostavimo više beline, jer ova prostorija nema nešto pretarano ni svetla, a dobro je osvetljenje. Tako da idemo opet sa svetljom varijantom, ali u donjem delu možemo da radimo bukvalno šta budemo hteli. Aleksandra kao direktorka ima 6 profesora likovne umetnosti, ali jednog posebnog kog pamti Aleksandra i onda su mi dale ideje. Da. Ja sam kod gospodina Dragana, izvinite što sam uzela reč. Nema problema, Dragan zaslužuje. Da, da, da. Naime, kad sam upisivala arhitekturu, ja sam bila njegova učenica, učio me crtanju, sve što znam sam od njega naučila što se crtanja tiče. Jako je veliki umetnik, a pre svega je dobar čovjek, pa smo eto setili njega i voli da radi humanitarne stvari. Evo, direktorica može reći šta je uradio za matičnu školu. Tako je. Što se tiče Dragana, mislim, opisati Dragana i Draganov rad treba puno vremena. Jedan čovek, istaknuti humanista, istaknuti vranjski slikar, a čast i zadovoljstvo škole Dositeja Obradovića u Vranju je to što je bio radnik, sada je penzioner. Kompanija Vox Electronics opremila je školu kompletnom belom tehnikom. Veliki frižider, električni šporet, krase novu kuhinju i pomoći će učiteljicama da potpuno nezavisno funkcionišu od grada. Kompanija Vox donela je i 2 televizora za potrebe đaka i predškolaca. Saška, nalazimo se sada u matičnoj školi, Dositej Obradović je ovde u Vranju. Nemam bolje sagovornike i vas da nam objasnite zapravo istorijat trube Vranja. Deca koja pohađaju vašu školu su gotovo sva muzički talentovana. Sad smo odabrali jednu malu ekipu, posle ćemo da pričamo o njima. Prvaci trube su ovde bili u osnovnoj školi, tako? Tako je, Tamara. Naravno, na naše veliko zadovoljstvo, oni su naši đaci i njihova družina uvek, gotovo uvek u školi. I svi proslavljeni trubači iz ovog grada su inače bivši učenici ove škole. Sa ponosom mogu da kažem da su Dobrivoj i Kristijan sinovi čuvenog Ekrema Mamutovića. Tako da mnogo medalja, mnogo pehara, mnogo pobeda iza njih. Mnogo angažovanja i negde na inicijativu pomoćnika, koji je inače komšija sa njima, tako je. Dobro se znaju, potekla inicijativa da se oformi školski orkestar. Sa koliko godina ste počeli da svirate? Pa skoro sa 10. Skoro sa 10 godina? Stvarno, a od 5 sam kao igrač. Od 5. godine ste krenuli da učite, da. A suštinski već sa 10 godina si oformljen da. Muzičar. A ti? Isto, pretpostavljam. Isto. Koliko vežbate dnevno?
pošto kaže nam Saška, dok nismo došli, sve vreme ste svirali, jedva ste stali sad malo dok ovaj popričamo, pa ćete onda opet da nam svirate, hvala Bogu. Koliko vežbate dnevno? Po ceo dan. Po ceo dan. I kompanija Rode na samom kraju donosi mnogo veću količinu prehrambenih proizvoda i hemije za održavanje higijene nego u uobičajenoj epizodi. Kuhinski elementi i frižider biće puni hrane za sve đake, a kompanija Rode pripremila je i dodatne poklone i ček za dodatnu kupovinu u iznosu od 30.000 dinara. Neko je sada rekao ko je prošao, e, sada je ovo prava škola. I stvarno je tako, kada vidimo police pune knjiga, Šćepo, dobrodošli i toliko mi je drago da ste uspeli da stignete. Ovo je već treća škola u ovoj godini koju radimo zajedno, da. Zahvaljujući RTS Baštini. Šta da vam kažem, u ime dece koje će ovde da dolazi da čitaju ove knjige, mnogo vam hvala. Hvala i vama, hvala na pozivu. Ono što me posebno raduje, ta velika akcija u Uberevcu gde sam bio iz zdravstvenih razloga sprečen da prisustvujem, ali veliko zadovoljstvo da dve velike humane akcije, kao što je sa Tamarom u akciji, najstarija programska akcija Radio Tako Beograda je. I Radio Televizije Srbije, knjiga solidarnosti u trajanju svojih 48 godina, evo, dospela je i u ove škole koje ste kroz vašu akciju i hvala je Bogu uspeli da renovirate, da ulepšate život, učenje deci, naročito u ovim krajevima gde neka se vrlo malo vodilo računa. I bio sam prosto iznenađen, hodajući sa knjigom solidarnosti diljem Srbije, Republike Srpske, da vidim koliko znači da knjiga dođe do njih, koliko je to njima Tako vredan je. Poklon. A naročito ako se to objedini sa ovom akcijom da u sklopu nove škole
500 kila dukata. Opšaša, opšaša. Opšaša, janaša. Dobro jutro, domaćine, stižu ti prijatelji, dovodimo ti majstore, donosimo alat, materijal, dovozimo mehanizaciju, mijenjamo bravariju, stolariju, namještaj, vodimo kanalizaciju, električnu instalaciju, komplet novu bijelu tehniku, na kraju ti stavljamo termo i hidroizolaciju, sređujemo baštu, stavljamo plastenik, maksimalno ti unapredimo situaciju. Svi smo znali da će ovo da bude preveliki zaloga i svi smo želeli da ovo uspe i to nam svi je bio glavni jest. Ali ljudi kada gledaju našu emisiju uglavnom kažu sve teče lepo i glatko i to jeste tako i tako i treba da nam ostane utisak. A da li ovi veći zahvati nama daju nove zadatke, kako se vi osjećate ili... Gledaj, meni je samo drago da kažem, već možemo da prihvatamo ovako nešto. Da, naša emisija, to je važno bila, da se kaže. Naša emisija nije bila uopšte... Jeste, ovako na početku nizvred. Mi smo uspeli kao tim, Aleks, ja, ti, svi majstori, tako je. Što je najbitnije. Imali smo problema milion, da ne kažemo, jeste. Koje smo rešili kao tim zajedno. Imali smo pomoć grada, da kažem, i Turaka, ali... Opet kažem, sve u svemu, sve ono loše se zaboravi, sve ono lepo se pamti. Jest. Tako da kažem da mi je mnogo drago, jer prvi put kad smo ja i Aleks prišli put ja nikad nismo došli do škole, jer nije moglo da se priđe školi. I kad smo videli onu dečicu u kontejneru, rekli smo, teško, ali moramo. I na kraj, teško, da se desi ovako nešto. Ja kažem, mnogo mi je drago mi je škole Pirot, ali mnogo više ove škole, zato što u Pirotu su ipak deca u mnogo lošim uslovima, ali imali neku nastavu u školi, a ovde stvarno nisu imali mogućnosti. Živjeli su u, što bi rekli, u plehu, u Limu, gde je mnogo toplo, gde nemaju mokri čvor, gde nemaju ništa. Sad smo im, sad smo im pružili ono što mnogo dece u Srbiji nema, yes. Ja kažem i u gradu, kamoli u Srbiji. Jeste. Ja samo mogu da kažem hvala tebi što si me pozvala da učestvujem u ovako nešto i mogu da kažem da sam ja i moji svi drugari, momci, majstori zadovoljni i presrećni da učestvuju u ovako nešto. Jel vam se sviđa škola? Da. Ja vam želim sve najlepše, da budete dobri đaci i da uživate u detinjstvu. Hvala. Mi smo se potrudili, imate i knjige, i torbe za školu, sve što vam treba i da budemo u kontaktu. Da mi javljate samo lepe vesti. Da. I mi vama želimo sve najlepše u životu. Hvala lepo! Ovo je mali ali slavan poklon. Jeste, Boga mi! Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.